Конечно, буде спрямо. Формално е добро. Ало? Kao zapeta puška. U, da, i da izgasim zvono. Da krenem. Može. Dobar dan, dragi gledalci. Moje ime je Jovana Milivojević, a mi se nalazimo na Dorćolu u Jevrejskoj ulici. Moj današnji gost i čovjek sa kojim ću obaviti kratak intervju i razgovor je Slobodan Vuksanović. Čovjek o kome se danas dosta govorilo i pričalo. Razni mediji su preneli neke zanimljive priče, a eto mi ćemo samo za vas otkriti šta je od toga zapravo istina. Da li je on beskućnik i da li nema krov na glavu? Pa taj filmski scenariju jeste zanimljiv i stvarno bi mogao da se napravi interesantan film. Međutim, ima samo jednu manu, ništa od toga nije tačno. Nije tačno zbog toga što sam ja profesionalno više nego zadovoljan. Ispunjenim me čine moji studenti koji vredno rade i prihvataju moje principe rada, a moji principi rada zapravo nije ništa drugo od onih principa koji se primenjuju na najboljim fakultetima ovog sveta, od Oksforda pa redom, a to znači kontinuirano učenje tokom celog semestra, ispitivanje, prezentacije, predavanja, tako da je onaj konačni ispit na kraju samo formalnost. Sa druge strane, ja sam i u stambenom smislu zadovoljan, jer stanujem tamo gde sam odrastao, na Vračaru, na Crvenom krstu, u neposrednoj blizini mog bivšeg kluba, sportskog društva Radnički, gde sam proveo 10 najlepših sportskih godina, od pionira do seniora, i ne bih menjao tu lokaciju ni za vile na Dedinju, ani na Beverly Hillsu, jer sam tako mini lokal patriota. Beskućnik, dakle, nisam, gladan nisam, to što nisam debeo, posljedica je redovnog sportskog rekreativnog treniranja, vežbanja, što je ostala navika iz sportskih dana, a kao što vidite nisam ni promrzao, niti bih mogao biti, jer redovno svakog jutra na televiziji slušam savete doktorke Nade Macure i vidite da se slojevito oblačim. Ove, recite mi, eto, veoma duhovito ste i lepo odgovorili na ovo pitanje, ali vam, eto, jel vam nešto nedostaje u životu, jel žalite možda za nečim ili, eto, ovako, kad već i kako uopšte reagujete kad vidite, eto, takve natpise poput ovog ujutru koje smo imali, ovaj, da li vas to pogađa, kako reagujete? Pa ne pogađa me zato što sam ja u politici od kraja 89. godine, od formiranja prve srpske opozicione stranke i imao sam prilike da steknem veliko iskustvo gledajući šta se sve događalo starijima od mene, iskusnijima od mene, koji su bili na vrhunskim pozicijama i u opoziciji i u vlasti. I nekako je pravilo da se pred izbore uvek pojave ovakve stvari koje su bizarne zapravo, osim što su netačne. A u mom slučaju pojavilo se to nekoliko puta. Bilo je opravdano kada sam bio kandidat za neku funkciju, bilo u opoziciji, u okviru stranke, bilo kasnije za državne funkcije, ali sada nemam odgovor na ovo pitanje, jer pred predstojeće izbore ja zaista nisam kandidat ni za jednu funkciju, tako da je to potpuno besmisleno i ja nemam odgovor na to. Ali prvo da vam kažem, zadovoljan sam svojim poslom, svojim načinom života, tako da i nemam volje da ja sada to istražujem. Da li ovo znači možda neki povratak nekoj aktivnoj političkoj karijeri?
iz vaših usta u Božje uši. A što se tiče tog takozvanog spinovanja ili manipulacija u medijskom smislu, ja samo mogu da citiram svog velikog učitelja, jednog od najslavnijih naših novinara, kojeg, nažalost, nema, da mi i danas da neki dobar savet. Reč je, naravno, o Aleksandru Tijaniću, koji je svojevremeno rekao: samo mi reci ko je napadnut i u kojim novinama i odmah ću ti odgovoriti ko je to naručio i koliko je platio. Šta vi mislite, ko je ovo naručio? Taj koji je naručio mati praznu slamu, troši pare, jer ja uopšte nisam nikakav bitan faktor u srpskoj politici i stvarno samo mogu da budem polaskan. Jel radite nešto na tome da se vratite? Eto, razgovarali smo nešto malo iza kamera. U kakvom ste sad političkom statusu? Ja sam aktivan na mom lokalnom, tom komšijskom nivou, gde su moji drugari, prijatelji, komšije, i naravno ja nisam obražen čovek da samo zato što sam nekada bio ministar, sada prolazim u kampanji, recimo za lokalne izbore, a da ništa ne pomognem. Naprotiv, ja sam svesrdno pomagao, kao i svaki drugi član, čistio parkove, skupljao knjige i sve ono ostalo radio, davao ideje, kreirao neke akcije, pomagao mladim u akcijama od vrata do vrata i sve ono ostalo što redovno rade svi aktivisti svih političkih stranaka na celom svetu. Recite mi, kako su vaši studenti reagovali danas na sve ovo? Svakako sigurno su upućeni, šta se desilo? Pa, moji studenti su danas bili najveseliji. Prvo, čas nam je trajao kraće, mada oni vole da uče i da rade. Drugo, bili su samo inicijativno vrlo organizovani, tako da su ovi, da kažem, najjači fizički i najljubazniji istovremeno, dočekivali novinare na ulazu u zgradu, a devojke su ovde bile domaćice u ovoj učionici našoj i davale su i one svoje izjave. Tako da je bilo vrlo veselo i završilo se jednom kolektivnom fotografijom gde su oni želeli da se fotografišemo tako što sam ja sedeo na stolici, a oni na klupama oko mene. Možda da bih ja imao utisak kao da sam drug Tito među pionirima. Jako lepo. Evo, za kraj, recite mi, jel imate neku poruku, eto, za sve koji pišu takve, eto, da kažemo, evo, sad smo razbili celu tu priču, da li imate neku poruku? Pre 30 godina ja sam takođe bio mladi novinar i mladi urednik i bila mi je čast kada sam mogao da intervjušem neke velike ljude ili kao glavni urednik studenta da imam ekskluzivni intervju s patrijarhom Pavlom, sa raznim drugim bitnim ljudima tog vremena. Međutim, iako u ovom slučaju meni to ništa ne šteti, niti se ja iznenađujem, niti se uzbuđujem, niti ima ikakve loše posledice na mene i moj lični privatni život, ipak mislim da ovakve stvari u medijima, makoliko ja imam razumevanja i za tiraž i za profit i opstajanje na tržištu, kao bivši novinar, kolega, mislim da je jako opasno, jer u brojnim drugim slučajima, izuzev recimo mog ili nekih drugih, to vrlo lako može da uništi čoveku život, porodicu, brak, profesionalnu karijeru, čime god da se bavi. I tu jeste ta društvena odgovornost medija. To je takođe deo mojih predavanja i to studenti vrlo dobro razumeju, ali život je realnost i ja studente u okviru sociologije i komunikologije uvek podsjećam da je društvo promenljiva kategorija, da se stalno menja i da je u stvari veština i suština i smisao, suština učenja sociologije u tome da pratimo te promene i da im se prilagođavamo da ne bismo nastradali. Hvala vam puno na razgovoru. Hvala vam. Hvala.
Eto, toliko od nas za ovo uključenje. Čuli ste šta je gospodin Vuksanović rekao i sada znate šta je zapravo prava istina. Doviđenja.